napetost, nervoza, anksioznost, uznemirenost, stres, sve su to stvari sa kojima se svako od nas susreo bar jednom u životu. Mnogi su konstantno izloženi stresu svaki dan i to neminovno ostavlja svoje posledice na naše telo. Zato sam danas odlučio da vam pričam o biljkama koje deluju smirujuće, opuštajuće i pomažu nam da izađemo na kraj sa svakodnevnim stresom. Biljka broj 1 bi verovatno bila valerijana ili odoljen. Ovo je sušeni koren valerijane ili odoljena, ovo je tinktura te biljke i ona deluje kao izuzetno dobar prirodni lek protiv napetosti, uznemirenosti, anksioznosti. Ona čak može da se koristi sa velikim uspehom i protiv lupanja srca i drugih kardiovaskularnih poremećaja koji proističu iz konstantne izloženosti stresu. Njegov najbolji prijatelj u toj zajedničkoj akciji protiv stresa je matičnjak. Ja ovde imam etarsko ulje matičnjaka, zahvaljujući kome ova biljka ima divni limunkasti miris. Ono što je specijalan kuriozitet zapravo je da za 1,5 ml, odnosno 2,5 ml etarskog ulja, koliko ima ova bočica koju ja držim u ruci, potrebno je sigurno 30 kg matičnjaka, dakle izuzetno koncentrovana supstanca. To esencijalno ulje koje divno miriše zapravo je nosilac lekovitosti matičnjaka i zato nikada nije dobro matičnjak kuvati, već ukoliko pripremate čaj od ove biljke, potrebno ga je samo preliti ključalom vodom. On takođe deluje kao oprobano biljno sredstvo protiv stresa, deluje smirujuće, on ima i svoje antivirusno delovanje, matičnjak je jedna vrlo kompleksna biljka, ali ukoliko ga koristimo u ovu svrhu o kojoj danas govorimo, dakle za relaksaciju i za opuštanje i zapravo protiv poremećaja našeg nervnog sistema, jako je dobro pored valerijane matičnjak kombinovati i sa lavandom. Lavanda se vekovima upotrebljava na Mediteranu kao oprobano biljno sredstvo protiv nesanice. Tu njenu upotrebu je opravdala i nauka, jer je utvrđeno da etarsko ulje lavande, verovatno najpopularnije ulje u aromaterapiji, deluje na naš nervni sistem tako da ga opušta, relaksira i prekida te veze među sinapsama. Posebno se preporučuje ljudima koji imaju takvu vrstu nesanice da kada legnu uveče ne mogu da prestanu da razmišljaju o nekim stvarima. Lavanda je od velike pomoći za njih. Naravno, ove biljke možete da koristite u obliku čajeva, možete da ih koristite i u obliku tinktura, što je uvek jednostavnija varijanta. Ja vam danas preporučujem Bioteo biljne kapi broj 33, koje deluju kao izuzetno efikasan biljni borac protiv stresa, napetosti, anksioznosti, dakle svih onih poremećaja o kojima smo pričali. Ono što je jako važno napomenuti je kada su ove biljke u pitanju, kada su biljke generalno u pitanju, a posebno valerijana, je da morate ih upotrebljavati izvesno vreme da bi blagotvorni efekat nastupio. Dakle, ne može to da deluje uvek da vi imate sad neki akutni problem, popijete kapi ili skuvate čaj od valerijane i onda da vam odmah bude bolje. Zapravo potrebno je izvesno vreme da se te lekovite supstance akumuliraju u našem telu da bi se postigao pun efekat. Zato je jako važno da ove kapi koristite u kontinuitetu. Dakle, barem jednom dnevno je potrebno da koristite kapi koje sadrže valerijanu, matičnjak i lavandu, da biste osetili u punoj snazi, da se tako izrazim, efekat ovih lekovitih biljaka. Ono što je važno napomenuti, one smeju da se koriste sa terapijom koja vam je prepisana, čak nikako nije poželjno da tu terapiju izbacujete. Ove biljke su vrlo bezbedne, ne izazivaju zavisnost, što uvek bude važno pitanje kada su biljke za smirenje u pitanju.